tiče trenutne situacije i edukacije, prošao je jedan lekar, specijalista interne medicine, prošle su 4 sestre medicinske i prošla je jedna sestra fizioterapeut. To je taj početni osnovni kadar. Sada imamo mi, što bi ja rekao, sekundarnu edukaciju, sve ono što su oni naučili, oni edukuju svoje kolege sa kojima rade. Želja nam je i ideja i obećana nam je od strane ministarstva da proširimo kadar i da na račun palijativne jedinice dobijemo još pravo da primimo 4 sestre i još jednog lekara. Nadamo se da ako to ministarstvo bude ispoštovalo, pošto smo zahtev već podneli, da će to pomoći stvarno da se radi, a do tada će sve biti stvar dobre volje, stvari entuzijazme, požrtvovanosti osoblja i tako dalje.